Pozdravljam sve goste, u ime moje grupe Plekanski odjeci. Svima želimo sretan Uskrs, Uskrsne blagdane, da provedemo skupa ovdje. Pa ćemo mi sutra lijepo s avionom, opet lagano za Zagreb. Moram vam reći da sam se uplašio kad sam se vam, kad sam dolazio. Najmije gore bilo preko mora. Morski pas izlepi i skide kapću sa ventila od onog točka. Nije bilo lako, plaća sam se. A Ante mi je rekao, kaže, niko me neće reći, imaš onaj sprej, rekao, imam, gdje me posprejete, samo da spavam da me gledam. Kupili smo se u Zagrebu. Prvi put putujem avionom pa smo kupili sve pempase, ali nismo nijedan upotrijebili. Jedina je to Ante ovaj naš. Momak je neoženjen ako neka ima slučajno za njega. Neki dan upoznala se s curom. Kaže preko interneta, tam pogledao što kaže vegan preko YouTube-a. Kaže, Ante njoj, eto ovdje vidim da tražite srodnu dušu, pa ja sam neoženjen. Sviram, kaže, sa Matom i Žimom. Oni dogovorili se negdje da se nađu. Kaže, Ante, joj, ja tebe ne pita kako se zoveš. Kaže, Ana Marija, kaže, dojte obe, kaže, i Matu će povesti. Tako da, da ovaj naš Ante uvijek sa njim malo problema. Nedavno u Brodu Slavonskom od komšije junac izletio iz one pletene ograde i za njim u kokući. A Ante bježi, a mater otvori prozor, kaže, sine Ante, polako dobćeš infarkt, kaže, mama, bolje infarkt ne tjele. Već je ga stigu. Pa šta će otišao s curom nedavno u hotel, jedna u Brodu. I ona se skinula, kaže, aj ti Ante, kaže, on ne mogu, nezgodno. Šta je Ante, nezgodno? Pa šta? Jedno kad ja imam veze, ma nema to veze, kaže. Kaže, on njoj uplašćeš se, neću, kaže. Kad je on pokazao, kaže ona, ja, ja sam ga rekao, Boga, ti još sam ti manje pokazao. Tako da je njemu sa mnom, on kaže, mate, do sad se oženio, ali kako ti o meni pričaš, izgleda se neće nikad ne oženio. Pa znaš šta, bolje o meni, o njemu priča nego o meni. A nema šta sa njemu. O meni, evo, bebu znam, mi smo komšije gore u Ivanću. Kako se stari ove žene isto gube pamćenje. Moja neko jutro stavi kapu na glavu, pa skine, pa stavi kapu, pa skine, reko, šta je bebe? Ne znam, kada li sam pošla napolje ili sam bila napolje. A i ja posle toga skinem vlače pa obučem, pa skinem, pa kaže ona, šta je? Reko, ne znam, ženo, ili sam uradio nešto ili sam trebao. Kaže ona, to drugo, trebao. A najidem kraj Šime, u Ivanću, kad sam vamo pošao, kad on sklekao ga ujutru radi. Reko, Šimo, džaba ti mrdaš, izgleda Marca pobjegla ispod tebe. Ja mislim, on nešto radi, on sklekao ga prema. Skida kile lova. Evo onda najdem kod Ante, Ante je bio kod sestri gore. Gore, prema Gorić. Ide vi njega, reko, da pokupim, a on se tuširao kod svog zeta i sestri. Izletio pridame kad sam pozvonio da mi rekne samo da se tušira, da ja ne bodušu. Kad izletio van, ja se smijem, kaže, o meni šta se smiješ? Nikad kad nisi vidio on ščevilka zgrabio zimski kapu u zetovi, doletio tamo. Nikad kad nisi vidio čovjeka u zimskom kaputu, kaže, što izleti iz kupatila, rekao, jesam on te vidio, ali nisam vidio da ja je tom zakopčan kaput. Lola kak je lunio. Evo vama jedno kolce za početak, pa ćemo posle.